Savetniče. Musa. Šta kažu tvoji savetnici? Ništa dobro. Moji savetnici kažu da nemaju više ni jednu ideju kako da se zabavite. Joj, pa znam se. Pa kažu još nešto. Kažu. Najmlađi Novobečejci juče su imali priliku da na otvorenom, u samom centru naseljenog mesta, uživaju u dramsko-lutkarskoj predstavi negde preko sedam brda, u izvođenju pozorišta za decu Zvezdica iz Renjanina, a organizaciji Doma kulture opštine Novi Bečej. Priča o kralju, princezi i neizostavnoj aždaji, začinjena modernim temama ali sa uvek prisutnom poukom, svojevrsna avantura kako za mališane, tako i za same glumce, ponajviše zbog činjenice da je najvažnije uspostaviti adekvatnu međusobnu interakciju. Iako se često kaže da su deca zbog svoje iskrenosti najzahtevnija publika i da nije lako glumiti pred njima, glumac pozorišta Zvezdica Miljan Vuković smatra da to i nije tako, upravo zbog spremnosti mališana da učestvuju u samoj priči. Jeste zahtevno i nije zahtevno zato što decu je lako naterati na interakciju i oni su vrlo spremni da zakorače u taj neki svet mašte, igre, i da kažem ljubavi. Tako da to nije teško jer su oni spremni na takve korake. Današnja predstava, da kažemo nešto o njoj? Pa, to je protivnik. Današnja predstava govori o protivniku, najvećem i najljućem protivniku svakog deteta, a to je dosada, i kako se protiv nje boriti. U eri mobilnih telefona, tableta, računara, koji naravno treba da postoje, ova predstava nudi neko drugačije rješenje. Mališani u Novom Bečeju dobro se sećaju glumaca pozorišta Zvezdica, koji su prošle godine u Novobečejskom parku za njih izveli predstavu Zvezdan. Prema rečima glumice Tatjane Reljin, koja uz Miljana Vukovića tumači ulogi u predstavi negde preko sedam brda, uvek je zadovoljstvo posetiti Novi Bečej i družiti se sa decom. Glumica sam od 1985. Radila sam u Zrenjanskom pozorištu Lutaka, pritom uporedu sa mojim pozorištem od 1995. radim i pozorište Zvezdica, putajuće pozorište Zvezdica. Gostujemo po pozorištima, kulturnim centrima i radimo celo kulturno leto, ovo, više nego prošle godine. Prošle godine je bilo nešto zatvorenije zbog korone, tako da nam je jako drago. Deca su prošlog leta smo igrali Zvezdana ovde. Sad je bilo mnogo dece, nego to je prvo što me jako obradovalo. Imam jako lepu saradnju sa vašim domom kulture, koji se stvarno trudi, nemam reči. I nekoliko dece iz publike mi je reklo balerina. Znači, setili su se predstave koje su gledali pre godinu dana. Pa je treba veća nagrada, pogotovo za jednu glumicu koja već ima i svoje unuke. Tekst i režiju predstave negde preko sedam brda potpisuje Tatjana Reljin, autor muzike je Vladimir Agić Aga, dok je kreatorka Lutaka Blagovesta Vasileva. U dvorištu Narodne biblioteke u Novom Bečeju sinoć se tražilo mesto više, a mnogobrojna publika okupila se kako bi uživala u koncertu starogradske muzike u izvedbi vokalne solistkinje Zorice Akerman, u pratnji Borisa Akermana na gitari i violiniste Đorđa Mitrovića. Pomenuta umetnica, nekadašnja je učenica, nažalost preminula je Dubravke Nešović, rodom iz Novog Bečeja, u kom je i sama pre čitavu deceniju pronašla svoje mesto. Pa naše prvo druženje je bilo 2019. godine, u godini kada je nas napustila Dubravka Nešović, ali evo, ja sam srećna što ćemo se ponovo družiti, jer ja sam ovde već 10 godina i nekako prirasli ste mi za srce i ja se osjećam kao Novo Bečejka. Taj delić lepote koji gajimo suprug i ja, i evo večeras i naš kolega, ćemo podeliti sa vama i nadam se da ćete svi uživati. Imala sam jednu malu sugestiju od komšiluka koji me je pitao, gledajući neke moje nastupe na televiziji, da li ja menjam svoj repertoar ili su to jedne iste numere. Međutim, stvar je u tome da se na takvim mestima peva ono što muzika zna da svira. Kako otkriva, dalje u planu i koncert u Beogradu, ukoliko se za to stvore povoljni uslovi.
Zavisit će od čitave ove situacije sada sa COVID-om, da li ćemo to uspjeti ili da ostvarimo ili ne, ali generalno Beograd je nešto što planiramo već duže vreme, ali evo zbog čitave ove situacije sve se to nekako odlagalo, ali evo mislim da je ovo onako jedna zlatna karta koja će nam pomoći da i taj beogradski koncert ponovim. Ja sam ga imala 2019. u maju u svečanoj sali opštine Vračar, tako da sada ćemo vidjeti koje će to zdanje biti. Veče ipak ne bi bilo potpuno bez neprolaznih pesama, poput romansi Ima dana, Volujem ja, voluješ ti, Hladan vetar, Poljem piri, uz niz sevdalinki prošaranih poezijom novobečajske pesnikinje Slavice Majin, a kojima je Zorica Akerman udahnula novi život. Yeah.